ovo što sada sledi svakako jeste još uvek priča o ekologiji, malo na neki drugačiji način da pričamo kako je to uređenje grada kada je sadnja drveća pre svega u pitanju. Mislim da nam je, i siguran sam u to, da nisam, ne bih ni pozvao Dragana Mojsilovića u goste jutarnjeg programa. Upravo on, dobar sagovornik da nam nešto kaže. Dobar dan, Dragane, dobrodošli u jutarnji program televizije Valjevo Plus. Vi ste, dakle, u gradskoj upravi svojevremeno bili zaduženi, da tako kažemo, za gradsko zelenilo. Dosta problema ima, prvo ste imali dosta problema, kako ja pamtim, gde će šta da se sadi, ali dajte nam neku, hajde da kažem, opštu sliku, pa ćemo da idemo u sitna crevca. Dobar dan vama i svim vašim gledalcima i našim sugrađanima. Pa dobro, mislim da je šlagvort dobar sa ovom temom i jako interesantno. Nažalost, mislim da je ovaj čovjek u pravu i drago mi je da postoje ovakvi građani koji na ovaj način ukazuju da li će nadležni reagovati, vidjet ćemo. Ali svakako što kaže, ja sam ovde, hvala vam pre svega i na pozivu i na gostoprimstvu. Na neki način prvi put u svojstvu građanina, nisam opterećen nekim drugim temama, a iznad svega kao ljubitelj i ovog grada, ekologije i naravno zelenih površina. Ja sam svojevremeno radio u gradskoj direkciji, kasnije i u tom odeljenju za infrastrukturu kada se direkcija ugasila i mislim da tu postoje zaista jedan, mene veže lepe uspomene, jedan afinitet prema nekom poslu koji sam zaista... Ja sam imao priliku da puno radnih mjesta promenim, ali nekako mi je to, čini mi se, ostalo i najdraže, jer je na neki način kreativno jako vezano za moju struku i daje nekakve i vizualne efekte. I želim po ko zna koji put, iako sam ja dosta puta i pričao i u vašoj emisiji, na drugim televizijama, na tu temu, zaista želim da istaknem da je Valjevo, znači onaj ko je putovao, odlazio van Valjeva, u odnosu na druge gradove, zaista lep i ozelenjen grad. Ne računam Vojvodinu, Vojvodina je nekad bila preko Save, imala je nekakve planove još iz doba Austro-Ugarske, ali u Srbiji mislim da je Valjevo jedan od lepših i ozelenjenih gradova. Pre svega to je zahvalnost i našim, mojim starijim kolegama, pre svega Kić i Lalović, da ne ulazim u dobinu još ljudi koji su svojevremeno vodili računa i starali se o izgledu ovog grada. Danas grad muče neki novi problemi, pa evo možemo razgovarati i o njima. E, hajde da krenemo. Ono što je, hajde da pođemo prvo od ulice Vuka Karadžića, tamo su dakle veliki problemi, platani su u pitanju, prelepa stabla, prelepo drveće, međutim čini mi se da posljednjih godina nekako ta prelepa stabla koja su sada dosegla zanimljive visine i ljudi koji žive pogotovo u stambenim zgradama, ali i u objektima koji su dakle, koji nisu za stanovanje, ali su u svakom slučaju obavljaju se neke privrede, delatnosti, nekako nisu u simbiozi. Upravo ste, ali to je stvarno tema, ja sad stvarno imam tu slobodu da to pričam otvoreno, šta mislim, znači bez ikakvih težine svojih reči. Vuka Karadžića je jako interesantna ulica. Sada li se to nekome odgovarate, čuje ili ne, ja ću ispričati iz iskustva, a iz onoga znanja kojeg ja posjedujem, koje je takvo kakvo je. Ti platani u Vuka Karadžića su posađeni pre nekih 30-40 godina. Moje lično mišljenje, znači ja se ograđujem, da je, oni platan jeste prelepo drvo, ja sam ga možda i najviše forsirao u vreme, u svom mandatu, mislim svedoci ste mnogih površina gde su platani zasađeni, jedno prelepo drvo, ali to nije drvoredno, to nije za... Upravo gledamo te kadrove, možda nastavite samo. Rekao bih da to nije primereno za taj ambijent, gde je trotuar nekih, šta ja znam, metar i 40 širine, a znamo da je platan robusno drvo. I ja sam zaista imao prilike tu kod mnogih sugrađana koji se žalili, znači da ulazim u kuće gde je korenje ušlo u WC, znači u kupatila, u WC šolje, ljudima su dizani temelji, ljudi imaju objektivan problem. Stvarno da se ja pitam, verujte, bez obzira na sav taj izgled i bez obzira na senzibilnost građana prema seči drveća, mislim da to treba zameniti nekakvim drugim stablima. Vi ste videli, na primjer, da bar ja svoje vremeno kad sam radio u Pančevu ulici, imali smo sličan slučaj da je se posušilo drveće, pričamo o delu između Živojina Mišića ulice i Poplukine. Mi smo posadili katalpe. Evo upravo gledamo, to su katalpe, gospodine, to o tome pričamo. Tako je, znači to je nešto što je primereno urbanističkom ambijentu. Tu vidite na slici da trotoari su mali, ok, morate nešto primereno tome, prilagoditi zgradama, prilagoditi širini trotoara. Znači, platan ima, može da ima prečin kod metar, znate, ima invazivan koren, diže asfalt. On je prelep, ali u nekakvim drugim ambijentima, kao dole što je u Vladike Nikolaja, na primjer. Recimo, upravo to sam htio da kažem. Ja to želim, iskoristit ću priliku da ispričam, mislim da je jako poučno,
verujte, ovo svedoci su i ti ljudi iz Budraka s kojima sam ja to radio, platani u Vladike Nikolaja, za 10 godina oni će biti prepoznatljivi deo grada. Znači, kao što je vjerojatno spomenik Stjana Filipovića, kao što su, da, kao što, pogledajte kako to lepo izgleda. Oni su tek u 5. godini. Znači, možete misliti za nekih 5 ili 10 godina kako će to izgledati. Ali neće svakako metati ni saobraćajnici normalnu komunikaciju. Dakle, mora se planski raditi, jel tako? To jeste suština ovoga što ja želim da kažem. Znači, iznad plana, znači, morate imati i ljubav. A iz ljubavi mora priteći, što kaže, i planski. Mi smo to sadili na 8 metara. Planirajući da se svaki neće primiti, da će biti oštećenih, da u nekom doglednom periodu to može da se proredi i da izgleda prelepo. Znači, s obzirom da platan ima krošnju 20-30 metara, znači, moći će svaki drugi da se ukloni. Za sad je to ovako, izgleda lepo. Ali to je ta plansko razmišljanje. I moram još nešto da istaknem. To je problem, što kaže i ljudi koji vode zelenilo u gradu. Nije samo fazom posaditi. Evo, ja u mandatu kad sam ja radio, to je 3-4 godine, ja sam vodio evidenciju, ja imam, nisam doneo te papire, ali što kažem, možemo razgovarati o njima. 4000 sadnica u mom mandatu je posađeno. Ja sam imao petlju i da 2500 stabala isečem. Znate, u jednom danu na pećini 400, to je se bila digla, ali znam da sam to uradio, što kaže, po svojoj savesti, po onom znanju kojem ja imam, to su bila obolela stabla. Znači, mi smo korek od vodovoda preko 200 stabala za jedan dan odsekli, koji su bili zaista bolesni i koji bi se zaraza širila dalje. Ali želim još jedno ovo istaknem kod Vladike Nikolaja. Znači, ja sam i napustio taj posao, ali sam svake godine mog prijatelja, drugara, poznanika, direktora poljoprivredne škole Milana Gajića, izašao mi u susret, zvao telefonom, molio, i on je čovjek uvek zalivo te platane. Znači, to je neka opšta društvena odgovornost. Da, i čovjek i on shvatio značaj toga i zato su ti platani opstali. S druge strane, imamo platane, na primjer, kod ovdje u prolazu kod stadiona. I to ćemo da pogledamo. Kad je urađena staza koja je prelepa, tako i osvetljenje i staza, mi smo posadili platane, niko ih nije zalivao. Danas to je 3-4 platana tu. To je isto bio drvored od nekih 200 metara, 300. Koliko je bilo stabala posađeno? Sigurno 30, 40, nisam siguran baš, nemojte me držati za reč. Znači, bili su do spomenika Milovana Glišća i od početka stadiona. Do mosta, tako da. Ove sad koje vidite. Znači, ja sam pre neki dan, pošto često idem na gradac i biciklo, ja sam stao i zakinuo zaperke. Niko se nije setio da to, mislim, ne ističem sebe gluposti, nego jednostavno to je deo mene i želim svemu tome da pomogu. Može biti i da prosto kapaciteti javno-komunalnog preduzeća Vidrak nisu dovoljni, pre svega u personalnom smislu, da se sada bave, dakle, i zelenilom. Može biti da bi trebalo razmišljati o snimanju, ajde da kažem, novog, nekog gradskog zelenila. I ovo će može biti jeres također, ali... Pa ne, zašto? Mislim da ste načeli pravu temu, eto, koincidencija je svakako... Gledajte, ja sam imao kao nadzorni organ sjajnu saradnju sa ljudima iz Vidraka i zaista tamo ima vrlo kvalitetnih. Ne bih rekao to što ste vi rekli, personalno u smislu stručnosti, to ne nedostaje. Pričamo o ljudstvu, o broju. Da, o broju, da. Znači, što se tiče stručnosti, tamo ima par mojih kolega, mislim... Zaista nemam šta da vrlo stručni, ništa ne bih mogao da ih zamerim, daleko od toga, znači imali smo jednu izuzetnu saradnju, ali u broju izvršilaca da. I to je interesantno što ste pomenuli, ta je tema, tu temu se ja neki način ranije plasirao, čak moram istaći, nadam se da gradonačelnik neće zameriti, sa njim sam razgovarao na tu temu ovako. Gradonačelnik je mlad čovjek iz mog aspekta, ovako jedna pozitivna ličnost i čovjek koji je spreman i da sasluša nekakve ideje. Ja sam svojevremeno to njemu rekao, naravno u najpozitivnijem smislu, da bi bilo dobro napraviti preduzeće koje se bavilo samo gradskim zelenilom. Ne zato što Vidrak to ne može, nego zato što je Vidrak opterećen i ne bavi se onim, da, ne bavi se onim, bavi se u stvari, ali onim osnovnim problemama, to je taj komunalni otpad, sakupljanje, trijaža, distribucija, deponovanje, to je zaista jedan ozbiljan posao. A Vidrak se bavi pored toga i zoohigijenom, čišćenjem, pranjem ulica, parkingom, grobljima. Samo groblje imate valju 7 grobalja koji ne znam koliko, desetina, stotina hektara, to je nemoguće održavati. I broj izvršilaca koji Vidrak to radi je vrlo mali. Evo, upravo one platane koje ste pominjali pored stadiona, to je to. Tako je, to je znači 4-5 platana ostalo i koji, da. Niko nije zalivao i sušili se. Pa da. Inače je to sjajno izgledalo kad je urađeno. Znači, tu je postavljeno, prvo je tu urađena ta staza,
tad je još bila direkcija, ja moram staći, tad za vreme direkcije bio je, Dragan Jeremić je bio direktor, ja sam imao podršku, nije se čovjek mešao meni u poslu, što mi je bila najveća podrška. Znači, to je bilo, nemoj pustiti. E, dobro. Zamislite sad, kakva bi RS bila da vi kažete to, pretpostavljam što ćete reći, da bi moralo da se dobro razmišlja o tome šta sa onim prelepim lipama na keju Kolubare, pogotovo na staroj autobuskoj stanici koja sada živi jednim zanimljivim životom, u smislu ima mnogo ugostiteljskih objekata i te lipe zaista i čine taj ambijent takvim kakav jeste. To jeste. A priliče su stara stabla. Ne da se sjećate, u jednoj emisiji smo mi to i pričali, ali ja nije na odmet da ponovim. Opet bi se vratio na ovo. Nećete mi zameriti, znači, osnivanjem nekakvog preduzeća gradskog zelenila, zaista, evo ja to smijem da potpišem, mogu bi da trebalo sam dosta vremena, da tvrdim da naredne dve godine tu ima posla svih 365 dana bez pauze. Znači, puno stvari ima koji bi se tu, za ovaj novac koji trenutno Vidrag dobija na konto zelenila, znate, jer nisam malo pre, nemojte misliti kačem s teme na temu završio, ti ljudi koji to rade, vrlo ih je malo, slabo su plaćeni, pričam najviše i o košenju, održavanju zelenih javnih površina koje su ogromne, malo je ljudi i zaista Vidrag muku muči sa tim. Znate, puno ljudi, prvo vrlo su malo plaćeni, druga stvar, malo ih ima, stariji ljudi možda idu i na bolovanje i tako, šta ja već znam, ne znam tu taj deo problematike, ali mislim da bi se nekim javnim preduzećem te vrste zaista rešili mnoge stvari. Znači, imalo bi tu prostora da se bave, čak, eto, ja bi tu uključio, zašto ne, i održavanje reke grada sa ekološkim društvom u nekoj simbiozi. Znači, to bi se radilo jedan, ja sam čovjek koji je još malo pred penzijom i nemam tu nikakvih ambicija, ali smatram da bi dobro bilo za Valjevo i za budućnost grada, da bar neki način isprovociram da se razmišlja o tome. E sad ću se vratiti na ovu temu što ste me pitali probitno. Taj deo grada je prepoznatljiv verovatno i na razglednicama. Ja sam kasnije, u jednom momentu me jako zainteresovalo koliko su stari platani. Stari su preko 100 godina. Ja sam ovdje emisiji rekao da su 60-70, ovako što bi rekli iskustven odok, ali sam omašio za jedno 50 godina. Znači, našao sam podatak da su stariji od 100 godina, pričamo lipama. Ovo ste platane, pa zato da... Znači, platani su stari, lipe su stare preko 100 godina. Preko 100 godina. I ne znam da se sjećate, jedna od tih lipa, mislim da je ona prva do mosta, svojevremeno, znajući senzibilitet građana, ja sam sve televizije obavestio i sredstva informisanja društvene mreže da dođu da to vide, pa tek onda osjekao. Jer mi imamo ovdje jednu lošu naviku da razapnu čoveka i ako uradi nešto, ne daj Bože da je to palo, oni bi znali da je ko je kriv. Ovako, i vidjeli ste kakav je odziv bio. Nećete vjerovati, u stvari bili ste svjedok, ali ne znam da li sjećate da su došle čak i televizije, ako se ja dobro sjećam, B92 ili ova prva. Znači, čak iz Beograda su došli da vide to drvo koje će da se oseče. Mi smo odmah posle toga to iziverisali i posadili novu lipu. Da. E, pitali ste me, poplave su u to vreme jako pokazale, kako bih rekao, uticaj tih lipa na major korito. Znači, major korito je ono veće, imar je ono manje. I vidjelo je se da kod tih velikih padavina, pošto i lipa ima, to ljudi znaju, znate, vi sigurno ima površinski koren koji je jako invazivan i ona je kamen gurala i došlo je do nekih pomeranja, sreća da je taj kamen težak i nije bilo to velike oštećenja, ali ja se bojim da bi ponovo neke padavine tog intenziteta, one jesu, kako su rekli, na stogodišnjem nivou, ali nije, obzirom kako su klimatski uslovi, nije isključeno da bi se to desilo ponovo. Ja mislim da to treba očuvati po svaku cenu, a i možda bi mogli se ući u neki parcijalan proces skidanja tog kamena, postavljanja gvozdenih ploča i vraćanja kamena. Jer definitivno ne može drugačije. A šteta bi bilo to zaista... Gospodine Vasiljeviću, za kraj našeg razgovora, evo polako na vreme curi, jedno pitanje, da li bi po vama, da li sada po vama ima mnogo posla, dakle, da se uzmu testere u ruke i sekire da se seče? Ima. To želim pred svega i građanima. Vidim da je u Srbiji to trend, ali i Valjevcima. Niko to neće uraditi. Ne postoji, ja bih to nazvao kretena čovjeka koji bi uvatio i sekao nešto što je zdravo, nešto što je lepo. To je kao i svako živo biće. Znači, biljka je treća vrsta živih bića pored ljudi i životinja. Znači, ali i tu se rade, znate, kad ometa kvalitet života, imovine,
ugrožava bezbednost, neke stvari treba ukrenuti. Ovo što sam rekao i za Vuka Karadžića, to je moje mišljenje, zaista stojim iza toga. Tim ljudima se remeti kvalitet života, to je drvo koje nije primereno tom urbanističkom ambijentu i mislim da tu ne treba, mislim, ja sam video i da su na pečati stoje, nemoj me seći, šta ja znam. Mi moramo prilagođavati i prirodu našim potrebama. Ja sam se zaista borio da... Svakako. Pa slažem se. Znači, ja sam, evo, ja to želim ponovo da istaknem. 4000 stabala sam, ja u mom mandatu, ne mislim, ja kad kažem, mislim, u prvom licu množine, mi smo posadili. Ja se zaista borio na sve načine da se to i održi, da se zaliva. Evo, malo pred sam rekao i na koje načine, angažujući neke druge službe, ali kažem, ne treba bežati od toga. Mislim, treba javnost upozoriti o čemu se radi, da jednostavno ne izaziva neke negativne komentare, jer to bi stvarno čovjek bio lud koji bi to radio iz hira. Slažem se sa vama i vidjet ćemo kakve će reakcije biti kada počne da se seku, da se seku bolesna stabla na pećini, toga ima da, puno, to vidjet ćemo je, to, šta to je se isto, to desiti. Evo, iskoristim priliku da i pećina, koja, evo to odgovorno tvrdim, ja sam inženjer zaštite bilja, neverovatan je broj stabala gore obolelih. Naprimjer, vidjet ćete, slobodno prođite, ja sam ih 3 puta obeležavao, pa to je bilo tih proceduralnih problema od strane šumarske inspekcije, zaustavljali su nas, pretili krivičnim prijavama, pa je to sad dato agrorazvoju, na što nije dobro, to je moje mišljenje, znači preduzeću agrorazvoj, e, to bi, i tim bi moglo da se bavi isto to gradsko zeleno, znači to ima posla za taj novac, Vidrak bi se rasteretio, a ovaj, to preduzeće bi sigurno, jer svi gradovi veličine Valja, većina, imaju posebno gradska zelena. Gospodine Mosjeliću, evo, čuli smo i vašu priču iz vašeg ugla, s obzirom na iskustvo, dakle i na struku kojom se bavite, nadamo se da će koristiti svima i svakako da će malo i oni ljudi koji su, nećemo nikako se, nećemo biti radikali, nećemo biti ekstremi, dakle treba o svemu razmisliti, no, pa naći pravu meru.